Pozdrav svima, evo danas ću vam pokazati kako se registrovati na forum. U ovom slučaju smo uzeli primjer naš forum Vranje online, ali procedura je ista za bilo koji drugi forum. Naravno idemo na početku na link foruma i tražimo link ka registraciji. Imamo ovde 1, 2, 3, 4, ovde ima 5 linkova, možete da idete na bilo koji, evo može ovaj, ovde idete da se slažete. Username, kucate vaše korisničko ime, evo idemo test 1, mail adresa, ovde kucate vašu email adresu, naravno ona mora da bude validna jer će na nju stići mail sa aktivacionim linkom. Password mora da bude od 6 do 30 karaktera, možete i ne morate da stavljate i brojeve. Na nekim forumima to morate da radite, ovde ne. Stavimo neki password, naravno ovde opet, i stigli smo do sigurnosnog pitanja, glavni grad Grčke, Atina, i pre submit samo da kažem da često dolazi do problema zbog toga što vi stavljate username koji je već iskorišćen. Zašto? Pa forum već ima 5.500 članova i onda se događa to da su neki nikovi koji se često koriste već zauzeti. Tipa sada da probamo sa nekim kao na primjer što je Milan, on je sigurno zauzet. Idemo submit i evo javlja nam poruku da je username zauzet, molimo vas izaberite neki alternativni. Sada stavimo ovde još jedno N ili godište, broj, bilo šta, sigurno već nije i onda možete se registrovati. Stavit ćemo test 1 kao na početku i idemo submit. Naravno sad će na mail adresu da bude poslato aktivacioni link, naravno ovde refreshujemo mail i evo ga. Otvorimo ga, naravno tu se nalazi username, password nije vidljiv, on je kriptovan, ovde je link za aktivaciju. Pre toga, samo da se vratimo na forum, ukoliko ne dobijete mail sa aktivacijom ovde, proverite i spam poštu. To se često događa ako koristite Gmail ili Hotmail, Live i tako dalje. Proverite obavezno i spam poštu. Ukoliko ne dobijete mail ni u inboxu ni u spam pošti, vratite se na forum i idete na prijavljivanje i ovde imate opciju da vam opet pošalje aktivacioni mail, ukoliko već nije. Naravno, evo, opet ćemo da pošaljemo da vidite kako radi. 1 i mail naravno sačuvan, submit i evo. Aktivacioni mail je poslat na vašu email adresu, naravno idemo ovde opet da refreshujemo i tu je. Eto ga. Naravno može bilo koji link isti na bilo koji od ova dva maila. Kliknemo ovde i account ili ti nalog je aktiviran. Sad možemo da se logujemo na forum uz podatke koje smo uneli i naravno login. Evo, sad ćemo da se logujemo i evo, naravno dobili smo poruku za dobrodošlicu i to bi bilo to.